Vanja, šta Nije, jedeš? veruj Čekaj. ne, onako, pre Pita! neki dan sam ušao u Ikea, Stvarno? izgleda super sedno, Vanja! nije poruš, znaš Šta to kako je jedeš? sedište, ovako sedneš, maslo, evo, sad sam se Pita! vratio ovde i da vam ovaj spet Ajde, pripremim priči, to, hoćeš da pevaš? zato što mnogo usporava i stara, se rade tu Šta je pesmu. to, Musava? Ranije sam Šta si pričao jela? samo za 15-20 minuta. A čekaj, kuda on ide? Pa on ide od Pančevca, preko Ajde. sledeća stanica Šta jedeš to? Vuku spomenik. A kako se zove I njam njam? sedi Šta je kao to što pijen. jedeš? Nemoš Šta je to što jedeš? nigde gore. Šta jedeš? Šta jedeš? Znači imaš ovako. Pita. Stvarno. Kako se zove tata? Sledeća stanica Novi Beograd. Kako se zove? Mako. To je novi virus sada. Mako. Jao, mako. Toši Buda. Kako Kako se se za... Kako se zove Ma ba. Kako se zove baba? Baka. Kako se zove baka? Gaga. To je mama. Mama Gaga. Baka. Baba. Kako se zove baba? Maka. Kako? Maka. Baka? I... Pa sebe, Ea. I ja. A kako se zove bata? Pato. Batjo. Kako se zove bata? Jel Vuk? Zemunsko polje, bata Da. Kako se zove bata? Kukuljica. I onda obrnutim redom... Batjo. Čekaj, Vanja. Njanja. Gajica 2.1.1. Njanja. Nego joja. Njanja. Joja. Njanja. Šta jedes? Dobro. Njanju. Njanja. Njanju. Njanju. Šta da se slikamo? Ali da se smeješ tako? Njanja. Jao, kako se smeje. Bože, te zlata. A šta? A njanju, a šta to jedeš? Mara, vidi ovu sliku, majke. Njanju. Ekstra. Pita. Super. Šta je to, mako? Kako se zove? Plus ova dva glumca, pa super. Knjiga. Serija, brate, rad. Knjiga, jeste? Snežana. 31. O, brate, više noći. To je Snežana. Tema iz... Je li tako? Ja I patuljci. Ljuta to. Kaži patuljci. A da, to je više tih 2017. Tuljci pa. Tuljci pa. Tako je. Ti već pričaš šatrovački, je li? Da, knjiga, Snežana. Je lepa? Da li je lepa? Da, Iki. Vanja, da te pita mama, kako kaže krava? A kako kaže ovca? A kako kaže koka? A kako kaže vuk? Bravo! A kako kaže žaba? Kre, kre! A kako kaže patka? A kako kaže... To je pile, kaže piju, piju. Piju? A... Kako se zove mama? Mako. Tata. Tata Mako. A mama? Mako. Bravo. A bata? Mako. A bata u Vuk. Bravo. A baka?